Mišljenje. Možda oni misle tako, ja možda ne mislim tako. Je. Ljudi se loše osjećao, onda je s njom u vezi, a poklanja bundu bivšu. Najbolje je bila malo veća, pa da ja mogu da obuču. Da. Šalim se. To je van svake pameti. Ne, pa ne znam, zaista na što bi to ličilo onda na kraju. Dobro. Ne. Ti je možda očekivala bundu? Ne. Hiljadu ljudi, hiljadu čugi. Da, da moji fanovi ovi su rekli da je trebalo da bude ta bunda, ali da ne. Da iseku. Da isečemo ovo, da. Nisam ovo, nisam ovo zaista očekivala, ovo, ne bi stvarno nikad ni uzela i pitao je ovine, mislim da sam to, ovaj, ja sam rekla se odrećena, tako da imam ja svoj bundi, dosta, tako da. Ali znam da kad bi tražila, meni bi slobodno dao, tako da.